Dobar dan, dobrodošli na preskonferenciju uoči utakmice 27. kola Mozartbet Super Lige Srbije, koja će se odigrati u nedelju 19. marta u 15 časova na gradskom stadionu u Subotici, gde Spartak Štrepčeva krv dočekuje fudbalski klub Radnički Niš. Na samom početku obratit će nam se pomoćni trener Spartaka Savo Pavićević, a nakon njega i igrač Jovan Marinković. Savo, izvolite. Hvala. Kao i uvek da iskoristim priliku da vas pozdravim i eto, malo da porazgovaramo oko utakmice koja sledi za nas bitna ili jedna od najbitnijih utakmica u ovom delu sezone. Niš, mislim da su sigurno jedna kvalitetna ekipa koja u svojim redovima zaista ima jedne jako dobre igrače i individualce. Otprilike znam ih sve, tamo sam bio saradnik Radoslavu Bataku zajedno sa Zoranom Revcem, ostvarili smo jedne dobre rezultate i poznavajući ekipu znam da je sigurno to jedna kvalitetna ekipa, međutim mi smo jedna ekipa koja će sigurno izaći u nedelju, odnosno maksimalno jako. Drago mi je da su momci zaista ovih 3-4 dana, odnosno 3 dana radili posle ovog kupa napretka jako dobro. Svi smo zadovoljni kako se i ponašaju i vidimo da su onako svi pozitivno naelektrisani i da kažem da onako jedva čekaju da počne utakmica u nedelju. Kažem, poštujemo zaista protivnika, međutim ubeđen sam da ćemo pokazati sav svoj kvalitet koji imamo, a imamo ga sigurno jako puno i ova ekipa, kao što sam uvek govorio, bezbroj puta je to pokazala, možda malo više nemamo sreće, ali bože moj, ne možemo sada se vraćati na ono što je bilo. Ubeđen sam da ako izađemo kao ekipa, da pojedinac svaki da 100%, da ćemo izaći iz ove utakmice sa pozitivnim rezultatom, to jeste kao pobednici. Kažem još jednom, Niš poštujemo, ali mi u nedelju idemo na 3 boda. Hvala lepo. Jovane, izvolite. Dobar dan svima. U nedelju nas očekuje možda i najvažnija utakmica do sada. Jak protivnik, bez obzira što su u nekoj možda krizi rezultata, nećemo se zavarivati time. Sigurno da je jako kvalitetna ekipa i dosta dobrih igrača. Međutim, s druge strane, gledamo samo sebe, pripremamo se dobro i ukoliko budemo ispoštovali ovaj dogovor s ovih treninga, sigurno da pobjeda neće izostati. A da ćemo sve od sebe da dođemo do nje, koja bi nam značila jako puno u nastavku prvenstva. Jovane, Spartak, bez obzira što je uzeo samo gol protiv Mladosti Gata, igra dobro, eventualno bi se možda moglo zameriti što malo golova postiže, da bi Radnički ekipa sa kojom se može nadigravati na terenu i kojom se može dati više od jednog gola. Analizirali smo tu prethodnu utakmicu, Gat je čvrsto stajao pozadi, bilo je teško probiti, takva je bila utakmica teška. Međutim, nadamo se da će Radnički hteti da igra fudbal i da će biti drugačija. S druge strane, opet radimo na sebi i nadam se da ćemo uspjeti da postignemo gol na vreme i uvedemo utakmicu u neki naš tok. Savo, pred ovu važnu utakmicu trenizi su prilično čvrsti, atmosfera nije opuštena, već pozitivno naelektrisana, igrači su dobro raspoloženi, imali igrača koji neće moći nastupiti u nedelju. Pa dobro, što se treninga tiče, to je za svaku pohvalu. Momci stvarno rade i jako i dobro i kažem, ono što sam govorio i pre, malo su pod tim pritiskom rezultata, da se ne lažemo, mi smo mnogo više očekivali od utakmice sa Gatom i upućivali smo, odnosno pričali smo sa momcima oko tih stvari da je to jako teška utakmica, kako psihički, tako i fizički. Za nas to je utakmica isto bila takođe jako bitna, morali smo jednostavno, po znacima navoda, da pobedimo, to se nije desilo i momci su onako baš
bili nezadovoljni posle utakmice, videli su se da im je krivo što se to desilo i znate kako sa naše trenerske strane, mi moramo da radimo sve da se one vrate na pravi put, da se dižemo, da idemo dalje na tom psihičkom planu, da jednostavno veruju kao i mi što verujemo, a veruju i oni da će i ova utakmica u nedelju biti dobra i da ćemo izvući ili da ćemo jednostavno pobediti trening. Zvarno mi tu nemamo nikakve zamjerke, oni rade sve ono što mi tražimo od njih, tu su maksimalno profesionalci, tako da ono to nam daje za pravo da se nadamo i na ovoj utakmici da će biti sve kako treba i da ćemo osvojiti sva tri boda. Što se tiče onih koji ne mogu, tu i dalje imamo Rovitije Vidović, znate i sami da se on vraća iz teške povrede, Bureković, Hrstić nam se priključio, Morist, ono, već znate i sami, radi sve u fulu, tako da zaista sem ovim teških povreda Mitrovića i Šepanovića mi smo kompletni, tako da to nas raduje i nema šta, svim snagama na pobedu. Hvala. Na samom kraju pozvali bi još samo publiku i navijače da napune stadion i da nas podrže. Hvala vam lepo na pažnji. Valeu.